Imate posetu. O! Izvolite, uđite. Vidao sam vas! Jao, gde me nađe? Pa kako ste? Kako ste? Izvolite ponude. Divna breskva, izvolite. O, vrlo rđavo izgledate. Jao, što ste se ofucali. Pa čoveče, devalvirat ćete načisto. Pa učvarili ste se ko dinar, Bože me prosti. Kako se osjećate? A dobro. Pa nemojte vi da tandrčete, molim vas, dobro. Vidim ja vas. Jeste merili temperaturu? A jesam. Koliko imate? 36.6. Malo, brate, pa to je kao da ste gušter. 36.6. Pa znate li vi pošto je dan jedan u bolnici? Ma znam. Hajde, preznojte se da dignemo to malo. Hajde da vas pokrijem još jednim ćebetom. Ma čekajte, toplo mi je. Dozvolite, prcoljak jedan da vas utrcam. Ma čekajte. Tako, toplo. Hajde, zamrznut ćete se ko cene. Dajte još jedno ćebe. Ma idite, bestraga. Idite mi bestraga, tako, ututkajte se. Jao. E, sad uživajte. A sin vam opet pozajmio kola. Šta? Niste čuli. Čutite, dobro je što ste ovde da se ne sekirate. Kako? Milicija ga već uhvatila, sve je u redu. Čekajte, molim vas. A šta vam je ovo? Pileća čorba. Pileća čorba, niste jeli. Ma ne mogu sada. Jo, Marce, molim vas. Dajte. Jo, to je divno. Torbica, imate malo hleba, bibera. Evo. Nema, ništa ne mari. Jel, to je divna torbica, ko je ovo kuvao? Ma moja rođak. Daćete mi njenu adresu odmah, molite. I šta kaže lekar? Ima nade, ima. Ima, nemojte ništa. Znam ja jednog, bolje od vas izgledao, ma nije se ni pola ofucao kao vi, ali se vuko, boga mi, 2 godine. Oh, to je duhovito. Mnogo smešno. Ove inekcije primate, jel? Da, te. Ne valja to. To nikako. Daću ja vama caj od Jegorčevine. To sam ja davao i pokojnom Budi, i pokojnom Jovi. Sve sam ja njih lečio. Što je dosada, ljudi. Ja sam dosada. Idemo s trgom. Mojte vi bez trgom. Idemo s trgom. Mojte, molim. To je divna torba. A šta je to u tegli? Kompot, donela mi familija. Kompot, domaći kompot. Dajte mi tu čistu kasiku novu. Evo vam. Jo, to je divan kompot. A vi što, vi loše izgledate, ko misirska baba. A vi bolje izgledate, majte. Nemojte. Video sam vašu suprugu s jednim divnim gospodinom. Jo, što je visok, pa rumenu licu, onako ne vika. Vidite, sad ste se uprcili u prtoljak jedan. A ništa, sigurno je neko iz familije. Višao ste duhoviti. Mnogo. Nije valjda ovo vaša dijagnoza? Jeste, pa šta? Pa dozvolj, nije tačno. To je sve kod vas na nervnoj bazi, ja kad vam kažem. Vi znate. Jeste vi pili mušku vodu? Nisam. Vidi se. To da vi uzmete pa da im pokažete pošto je Musa prodao janca. Jel, šta moje oči vide? Pa nisu valjda to snenokle. Jesu, snenokle, familija mi donela. Jel, snenokle, jel, to imate divnu familiju. Ko bi rekao kad vas vidi tako zbrčkanog čaka? Ajte, gotova poseta. Možda gotovo. Ma nemojte, molim vas da tam držite, nije gotovo. Gotovo, kad kažem. Jel, a vino ne dele u bolnici vino? Samo što treba, ne dele. Ja to kažu, to će biti tek u komunizmu, litar po glavi. Za prelazni period dobre su i snenokle. Gotova je poseta. Jao, teta, baš sad kada je najlepše. Gotova je snenokle. Da vidim sad temperaturu. Opa, 41.3. E, pa vi preteraste, brate. Pa od čega je samo tako naglo skočila da mi je znati? Ništa se ne brinite, idem ja pa ću doći. Ovu bresku nećete. Uzet ću je ja nazad, ja volim breskve. Jao, što ste se izmetili, gospodine. Gospode Bože, morat ću ja češće da dolazim. Ma ne morate, nije obavezno. Uzet ću ja stalnu propusnicu. Ma nije obavezno, ne morate. Nemojte da tandrčete, doći ću ja. Ček, stante, kad ste već sve pojeli, molim vas popijte i tu oranžadu. I oranžada, jao, dajte da ne ostane. Jao, to je divna oranžada. Šta je ovo gorko? Ricinus. Unutra bio ricinus. Uhala vam je vič, znaš. U mnogo ste duhovite. Ja, duhovite. Prcoljak, jedan drugi prcoljak. Jo, beste noge. Izmerte sad vi temperaturu.
Sestro, dajte taj pasulj.